Pri tome, citolitske enzime smo malo zanemarili. Oni imaju funkciju da to što se celuloza nađe, oni imaju optimum neki tu 40, zavisi opet od serije, ajde da kažem 45, 48, to je optimum za citolitske enzime. Ali, aktivni su i do skoro 60 stepeni. Ako je pik ovako, 100% je ovde, na 47, na 55 rade sa nekom aktivnošću od 80%, sasvim okej. Jer kad mnogo razvlačite, trajeće vam suviše dugo proces komljenja. Tu se drži obično pauza od 30 minuta, ne manje od 30 minuta, ja vas molim. Posle toga zagrejte kominu, znači komina je mešavina slada i vode. Zagrejte kominu na 62, držite ne manje od 40 minuta. Tu nastupaju amilaze. Šta je domaći zadatak amilaze? A nisam rekao proteinaze. Proteinaze imaju domaći zadatak da belančevine koje su složeni proteini dovedu do prostih proteina i aminokiselina koje i nekih drugih proteolitskih proizvoda koji čine stabilnost pena. Pena je dobra zahvaljujući proteinima. Postoji neki beta-lizoprotein koji je, ja vas nisam psovao, nego tako se zove taj protein, koga što više ima u pivu, njegova pena je stabilnija. Pena se podiže u pivu zahvaljujući ugljen dioksidu koji se prirodno stvori. Sad se vraćam na proteine. Proteini mora da se razgrade, zato su proteinaze rade. Zašto trebaju ti proteini? Proteini trebaju pre svega kvascu posle, koji ne može da živi samo na šećeru. Osnovna reakcija je, jel da u pivu, šećer plus kvasac daće alkohol plus CO2 plus toplotnu energiju, koja nam smeta, pa mi moramo zato to da hladimo. Ali, da bi on tu osnovnu funkciju uradio, on ne može da živi samo na šećeru. Ajde vi živite samo na šećeru, ne možete. Zato imamo i proteina, i drugih vitamina koji se nalaze takođe u ječmu i mineralnih materija. I sve to je pre svega zbog kvasca. Posle ću vam reći u dve rečenice kako se proizvodi pekarski kvasac i kako je nastao pekarski kvasac. I ispričat ću vam jednu anegdotu o tome. U onoj nestašici kvasa 93. 94. godine ljudi nisu znali. Mislim, pekari. O nečemu. Na 62 amilaze razgrađuju složene šećere do prostih šećera. Jer pivarski kvas, gro pivarskih kvasaca previre samo 5 vrste šećera. A u pivu, kad biste imali analizu piva od neke industrijske pivare, videli biste da oko 3% čak ima šećera koji nisu prevreli. Ali to su šećeri koje, taj pivarski kvasac koji mi koristimo, ne može da ih prevri. I on tačno se zna koje 5 vrste šećera može da prevri. Ja neću da vam ih izustim, ali ajde da vam kažem, sigurno ćete to upamtiti. Fruktoza, glukoza, saharoza, maltotrioza. Znači, 62 radi jedna grupa amilaza, kad prođe 40 minuta podignete kominu na 72, ne bez 30 minuta. I onda uzmete na pločicu jednu belu, sa štapićem, uronite u kominu, kapnete na pločicu, tinkturu joda imate sigurno kod kuće ili nemate, ali ako radite sa proverenim sladom, to vam nije neophodno, neću u apoteku kad odete, kažete dajte mi molim vas tinkturu alkoholnu. I samo kapnete u tu kap od komine koju ste uzeli prethodno iz komovnjaka, ona mora da bude žuta. Ako ima
iole plavkastu boju, ili ne daj Bože bude tamno tege, to znači vi da niste razgradili šećere, nego ostao vam je skrob. Ali nadam se da vi uzimate slad kod proverenih isporučioca. Ako imate bilo kakve probleme, ja sam rekao, rado ću vam pomoći, ništa ne košta, ponavljam se, meni je zadovoljstvo da jedna mlada plejada ljudi hoće to da radi. Kada se znači kad prođe ta pauza na 72 stepena, digne se na 75-76 stepeni. Zašto? Da kad prebacujemo posle u posudu gde vršimo filtraciju, da što manje na temperaturi da izgubimo, jer osnovna je postavka, što je temperatura veća, gustina tečnosti je manja. I onda brže nam se filtrira komina. Vi sud u kome filtrirate zove se bistrenik, vi je zovete verovatno celjika. Vi kad u tu celjiku stavite to sito koje imate, postoji metalna sita, postoje plastična sita, postoje končana sita, zavisi na šta ste uzeli. Znači, kominu prespete, ono što prolazi zove se sladovina. Znači, sladovina. Sladovina se zakvasi i ide proces fermentacije, ali prvo mora se skuvati. Znači, isfiltriramo kominu, dobili smo sladovinu. Sladovinu kuvamo. Negde ćete pročitati 60 minuta. Najčestitije je da uradite 90 minuta. Industrijske pivare, zahvaljujući specijalnim sistemima koje imaju, čak negde ide i 40 minuta. Ima i 60 minuta. Ali to su specijalni uređaji. Sve u cilju zaštite energije, odnosno da sačuvaju, da nepotrebno ne koriste gorivo. A tehnološki proces dokazano, zahvaljujući efikasnosti sistemima, završen. Kad budemo došli do ključanja ovde sladovine, pričamo o zahmeljavanju. Znači, obično gorka sorta se doda na početku ključenja ili tik, vi kad već se verovatno se kod ključi foli, pre nego što proključa, onda ubacite, jer kad se dodaje hmelj, hoće malo sladovina da ispene. Aromatska sorta, da bi je što više sačuvali, što je kasnije dodati. Zato što eterična ulja koja se nalaze u hmelju, o njima nisam hteo da govorim, postoji preko 50 različitih eteričnih ulja u hmelju koji definiše ovu ili onu sortu. Kod gorkih sorte sadržaj tih eteričnih ulja su manji, ali zato sadržaj alfa kiseline je veći. Kod aromatskih sadržaj eteričnih ulja je veći, ali alfa kiseline manje. I ima jedan parametar kada vam neko priča da li je to gorka ili aromatska sorta, a to nadam se da ćemo se vidjeti mi još i da ćemo se gledati. Kada vam neko priča, znaš što je super aromatska sorta, samo mi kažeš daj mi još ovaj odnos alfa i beta kiselina. To su, znači, druge kiseline koje se nalaze u hmelju, koje takođe daju gorčinu, ali kad je taj odnos mnogo veći između od 1 ili da kažem 2%, to znači da je to gorka sorta. Uostalom, kada vam neko nešto nudi, ne znate šta je, okrenite mobilni telefon, ja odmah odgovoram. Ne znam kad ću da umrem, o pivu i o sortama znam dosta. Ne znam mnogo, ali znam dosta. Postoji takozvano suvo zahmeljavanje. Kada naš sladovina, znači dodali smo prvu turu na početku kućeva, a ovu aromatsku sortu, da nam što pivo više miriše na hmelj, kada ohladimo, onda da je dodamo. Ali to nerado rade pivare. Zašto? Zato što dovode u sistem, dovode u problem svoj sistem sa mikrobiologijom, jer hmelj kad ga dodate, onda sebi ima mikroorganizama, kvasaca, divih i tako dalje. E sad, to traži
jedan drugi tretman, ali dovoljno će biti da vam kažem. Ima neko doda tu aromatsku sortu. 30, ako je 90 minuta, na 60 minuta od početka ključenja. Neki doda na 15 minuta pre kraja ključenja, to znači ako je 90, 75 minuta. Neki kad završi ključenje, onda doda. Onda je sladovina 100 stepeni. I pošto sladovina mora da miruje jedno vreme da bi se istaložila, jedno 30 minuta, i taj kontakt je sasvim dobar. Vi ćete pri tome imati malo iskorišćenje gorkih materija koje se nalaze u tom aromatskom hmelju, ali ste maksimalno sačuvali eterični ulje, humulone i tako dalje, i tako dalje. Da ne pričam, mnogo ih ima. Znači, skuvali smo, dodali smo hmelj, ohladite sladovinu na 20 stepeni. I tek onda dodajte kvasac. Jer ako je na većoj temperaturi, kvasac će stvarati svoju biomasu. Optimalna temperatura za proizvodnju kvasca je 20, 25, 6 do 30 stepeni. Mesto da radi, on znači izgrađuje sebe, on radi i svoj posao, previre. Znači koristi šećer i previre. Ali maksimalno se razmnožava. A vama mnogo kvasa, vidjet ćete, imat ćete vi viška kvasa uvek. Nećete znati šta da radite s kvasom. Sad, za lager tip piva, obično se kaže da temperatura vrenja treba bude ne veća od 12 stepeni Celzijusova. Česima pripada čast da su rekli lager tip piva radite na temperaturi 10 do 12 stepeni. Nemci su vidjeli da se dobija mnogo čistije pivo, manje opterećeno sa nekim aromatskim komponentama koje se nalaze u sastavu piva, bilo da ih, kad ih mirišete, znači, najčistije pivo ćete dobiti ako uspete da držite temperaturu 10 do 12 stepeni. Kad hoćete naparfemisanije pivo, znači sa većim sadržajem, mada postoje pivare koje rade glavno vrenje na 18 stepeni. Pričat ću vam o pivari iz Kelna. Ono na 18 stepeni drži to. Moram da kažem, tamo je jedan poseban aromatski kvasac. Postoje kvasi koji daju neutralni miris, znači ne ostavljaju nikakav trag. Postoje pivare koje koriste kvasac koji će dati više aromatskih komponenta. Jedna takva pivara na prostorima ove Jugoslavije koja je koristila taj tip kvasa je Banja Lučka pivara. Cvetni, više ukus i tako dalje. Dok sve jake industrijske pivare se trude da naprave, što se tiče kvasa, što neutralniji ukus. Jan Heineken, Heineken, Grolsch. Nažalost, Grolsch, ja sam skoro bio da mu razočarao me tamo. A priču vam priču čime sam se ubio. Sa pivarama, sa pivom koje je proizvedeno u lokalnim pivarama. Družit ćemo se danas. Samo me pitajte, ja ću da pričam. Ne mogu da stanem. Mogu 3 dana i 3 noći da pričam i da ne kažem šta treba da vam ispričam. Znači, što je temperatura veća? Pa, bitno, tehnološki niste pogrešili, ali ste dobili pivo koje će vam biti aromatičnije, znači više će se stvoriti neki estri, a ono što definiše ovaj ili onaj ukus piva jesu neki viši alkoholi i estri. Uostalom, voće. Šta definiše voće? Jabuku u odnosu na šljivu. Pa nivo estera i različiti estri. Industrijska jabuka, neutralna jabuka, svuda se koristi kao osnova za proizvodnju raznih, zato što ona jako jeftina. Nažalost, ove godine šljiva, božanstveno voće, jako jeftino u Srbiji. Ljudi će se ubiti pravići šljivovice. Ali od svih šljiva ne može se napraviti dobra šljivovica. Tačno se zna od koje šljive ide najbolje šljivovica. Ajde da ne pričamo, o tome ćemo pričati jednom drugom zgodom.